Mihajlo, ono što možemo kažemo na početku to je da smo danas pa dobro uživali, ali bilo nam je lepo dok smo gledali ovu utakmicu, makar mi, jer ovaj prvi meč i potpuno razumemo koliko su igrači mogli. Zoran Petrović je zadovoljan onim što je video od naše ekipe. Pretpostavljam da ima još dosta toga da se radi. Lopta fali. Jednostavno, znate kako, mi smo pali, mi smo na poluvremenu se držali, čak smo vodili. Jednostavno nismo u drugom poluvremenu, oni su bolje otvorili utakmicu, vidjeli su se oni s poljem šutem, šutem visokih igrača, ono su takozvanim pop šut, pick and pop šutem, mi nismo imali rešenje za to. Jednostavno je i Zoran Petrović Lisac iskusno je to iskoristio, vidio je naše mane i drugu stvar što je uradio, a to je spustio je petorku, mi nismo imali adekvatnu rezervu na tim pozicijama, pa sam ja čak i Rašića stavljao na četvorku, jednostavno da odgovorim. Malo smo se nadmudrivali, jednostavno on je pobedio, nismo rešili 1-1 Vulića, onog momka što je broj 4. Da. Ali dobro, to je sport, to je košarka, na greškama se uči, dobro što je došao i poraz u ovakvom novu, ipak je ovo ekipa koja je izradnja iznad, dobra ekipa, mi se baš sviđaju, jako je pokretna petorka, uopšte ekipa sloge. U jednom trenutku igraju se jednim visokim s četiri niske igrače, što je to sad nova košarka koja se forsira i stvarno... Da, ali o kvalitetu, odnosno o tome gde smo, ćemo tek za 10-15 dana. Tako je, ovo je već, ovo je neke druge stvari. Tako, meni je mnogo bitno što sam vidio neke stvari na kojima trebamo raditi. Moramo da poradimo malo na pick and roll odbrani, tu jednostavno ispadamo, iako toliko vremena, obično na ono što najviše te radite, to vas razočara, pogotovo kad odbrana u pitanju. Odbrana je takva da nju treba sačekati, ali vremenom će da da rezultate. Luković si malo koristio, još uvijek nije spreman. Malo sam koristio, nije spreman, jednostavno još ne može da odgovori neke taktičke moje zamisli. Opet jako je bitno i pobeđivati da bi se napravio taj pobednička atmosfera i pobednički duh. Idemo dalje, tek će biti naravno, da, tako je. Bravo.